Videli ste da je to povećanje zaista minimalno. Beše 250 dinara otprilike po korisniku. Sa druge strane, zaista treba reći ljudima da 20% od ekonomske cene plaća roditelj, a da 80% od te cene plaća grad Pirot dečijem vrtiću, da bi deca mogla da borave u dečijem vrtiću uz naravno sve standarde koje želimo i da im se vaspitači se dovoljno posvete i da bude toplo i da ima grejanja i da ima didaktičkih sredstava i da je hrana u redu i po nekom planu koji je osoba zadužena za to napravila. Dakle, mislim da to cena nije velika, već je problem lista čekanja koji nekako moramo da rešavamo u narednom periodu i ja se nadam da ćemo to naći načina. Čuli ste da imamo 5 objekata, 5000 metara kvadratnih unutrašnjih prostora, 8000 metara kvadratnih spoljnih prostora u tim vrtićima i da grad izdvaja 198 miliona dinara za funkcionisanje predškolske ustanove Čika Jevo Zmaj. To su sve podaci koji govore koliko mi brinemo o deci.